Većina naših sugrađana ozbiljno je shvatila upozorenje koje je stiglo iz komunalne inspekcije o čišćenju snega i leda ispred stambenih objekata i lokala. Glavne ulice u Šidu uglavnom su čiste, ali ima i onih delova trotoara na kojima se još uvek nalazi sneg, a često ispod njega i led. Veoma ozbiljne povrede mogu da nastanu usled pada na takvom trotoaru. Posebno opasna mesta predstavljaju izvodi od klima uređaja ukoliko voda ističe na trotoar. Od kako je krenulo hladnije vreme i padavine, poledice su pogotovo u jutarnjim i večernjim satima. Nažalost, ukućani neki možda nisu stigli da očisti ispred svojih dvorišta usred velikih padavina i ulice su možda u nekom periodu bile manje očišćene, sada već primećujemo da jesu, ali svakako je zabeležen povećan broj poziva za izlazak na teren upravo usled okliznuća, padova i povreda. Najčešće su to bile starije osobe, gde kod njih može i usled najmanjih nekih padova i udaraca o tvrdu podlogu doći do nekih težih povreda, preloma, dugih kostiju najčešće. To su uglavnom bile povrede potkolenice, zatim butne kosti, povrede kuka, javljaju se i povrede nadlaktice i podlaktice. Svakako mi savjetujemo odmah da se jave lekaru kako bi se dalje sprovela sva dijagnostika i neophodno lečenje. Također zabeleženo i par povreda kod mlađe populacije, tako da apelujemo svakako na opreznost prilikom kretanja. Starije osobe, ukoliko baš ne moraju da izlaze bez preke potrebe, se ne kretati pogotovo u jutarnjim i večernjim satima kada su niže temperature i poledice izraženije. Ako je baš neophodno da se kreće, eventualno da koriste neka pomagala, možda da se pridržavaju uz neku ogradu, eventualno pomoć ukućana ili možda komšija, čak i oko čišćenja svog dvorišta. Na mlađu populaciju takođe apelujem, oni su možda malo nemarni, verovatno ne očekuju da kod njih može doći do povreda, ali svakako se može desiti kod njih povreda. Prema onome što nam nagoveštavaju prognostičari, ledeni dani nam tek predstoje i počeće za vikend. Zato, ukoliko baš morate, napolje i peške, budite posebno obazrivi.